Draga deco, ispričat ću vam kinesku narodnu bajku koja se zove Prazna vaza. Nekada davno u zemlji koja se zove Kina živeo je dečak koji se zove Chen. Tadašnji car Kine bio je veoma star i nije imao dece. Plašio se ko će preuzeti njegov presto. Smislio je plan i rekao svom narodu: svakom detetu ću dati jedno seme cveća i jednu vazu. Imate zadatak da gajite svoj cvet i to godinu dana. Kada prođe godinu dana, vratit ćete se kod mene sa svojim vazama. Chen je zasadio seme u malu vazu, sipao je vodu i redovno ga iznosio da se osunča. Brinuo je o svom cvetu. Dani su prolazili, ali seme nije poraslo. Chen je onda preselio seme u veću vazu. Prolazile su nedelje, ali seme nije poraslo. Chen je zalio seme svežom vodom iz bunara. Prolazili su meseci, a seme nije poraslo. Chen je zamolio svog ljubimca cvrčka da uđe u vazu i peva cveću. Prošla je godina, a seme nije poraslo. Chen je bio tužan. Jednoga dana mama ga je zatekla kako plače. Tada mu je rekla: sine, razumem što si tužan, ali probaj da se smiriš. Dao si sve od sebe. Toga dana Chen i ostala deca nosila su svoje saksije caru na pregled. Svi osim Chena dolazili su u palatu sa saksijama punim cveća. Chen je pogledao u svoju saksiju i jedino on nije imao cvet. Car je pregledao jednu po jednu saksiju. Na red je došao Chen. Chen reče: žao mi je, trudio sam se najbolje što umem, ali moje seme nije uspelo. Tada je car rekao: ti ćeš biti sledeći car. Svima sam dao seme koje sam pre toga skuvao, a iz skuvenog semena ne može da naraste cvet. Chen je postao car. Brinuo je o Kini kao svojoj bašti. Hvala na pažnji.